Radovi u osnovnoj školi Vuk Karadžić teku po predviđenom planu i nema odstupanja, istakla je direktorka škole Vesna Vijorović. Trenutno se privode kraju radovi u letnjoj učionici gde je predviđen celodnevni boravak, a celokupna oprema je iz donatorskog fonda. To je prvi onaj nivo koji treba uraditi, znači klupe koje se postavljaju od donacija i sredstava koje smo dobili. Znate da je to jedna jako ovako skupa investicija. Nadam se da ćemo sledeće godine nabaviti opet iz donatorstva sredstva da se letnja učionica prevrši kraju. Za sada ono što smo u mogućnosti, radujemo se svi, tu će biti i prijem prvaka, nadam se doći ćete da ispratite to. Kao što uvek radite, imamo izvanrednu saradnju, raduju se nastavnici, raduju se deca, a najviše se radujem ja. Zato što je to ideja koja je 10 godina stara, a evo ovog momenta kada sam ja postala direktor je u realizaciji, što mogu da se pohvalim time. Takođe se radovi na toaletima u maloj školi privode kraju, a sanacija krova matične škole kao i područne škole u Krušaru počinje u ponedeljak. Pločice se lepe, vodovodna i kanalizaciona mreža je završena. Nadam se sve biće to onako kako je predviđeno sve do 1. septembra završeno. U ponedeljak kreće adaptacija krovnog pokrivača na velikoj školi, a ostalo sredstva koje budu pretekla, to je po predviđenom planu javnih nabavki, znači izvodit će se radovi na osnovnoj školi Vuk Karadžić u Krušaru, to je naša područna škola. Znači i tamo ćemo to završiti, nadam se sve u predviđenom roku. Svi se zaista trude da sve što bude urađeno bude primereno potrebama dece, na čemu se najviše i vodilo računa, dodala je direktorka Vijorović. Imamo odličnu saradnju, odličnu komunikaciju, direkcija je nadzor, oni to nadgledaju, radi se stvarno sistematski, kvalitetno se radi, mogu reći, materijal koji je ovde predviđen zaista je takav, dobit će sanitarni čvor onakav kakav je i u drugim po standardima, znači evropskim, kako i treba biti u svim školama na teritoriji Srbije, ne samo Ćuprije. Radovi se privode kraju i u područnoj školi u Krušaru, ali se na tome neće stati. Ima i dosta novina koje će od ove godine biti prvi put uvedene u ovoj školi. Deca će uzeti učešće prvi put, znači na nivou cele škole, kao u osnovnoj školi, tamo će biti program za prijem prvaka, zatim tamo ćemo isto postaviti letnju učionicu, znači prvi onaj nivo, nadam se, stići ćemo isto do 1. septembra, uradit će se znači krov, a za narednu školsku godinu i sanitarne čvorove, pošto znate da zakon nalaže te javne nabavke, jedna je u toku godine, tako da mi moramo da ispoštujemo tu zakonsku formu. Sredstva su predviđena, lokalna samouprava daje jako veliku podršku, ja sam jako zadovoljna, predsednik opštine i cela opštinska garnitura zaista ulažu napor da se škole adaptiraju. Još 20 dana je ostalo do početka nove školske godine i iz tog razloga se svi zaposleni u ovoj školi trude da sve bude spremno do 1. septembra i povratka đaka u školske klupe.